Izuzetna mi je čast da mogu da vas pozdravim ispred kompanije Tiger Tires. Veliko mi je zadovoljstvo da mogu da učestvujem zajedno sa ekipom Tiger Tiresa na ovoj predivnoj manifestaciji. Bezbednost je jedna od osnovnih vrednosti kompanije Tiger Tires, a mi bezbednosti doprinosimo tako što proizvodimo vrhunske pneumatike. Zato vas pozivam da posetite štand Tiger Tiresa na kome možete da vidite i naše gume za dvotočkaše, naše budžet gume, gume iz druge linije, kao i gume premium Michelin brand. Naše gume su izuzetno performantne i doprinose bezbednosti u saobraćaju. Hvala puno i uživajte u ovom događaju.